Da, prvo što mi je prošlo kroz glavu kada sam ušao u ovu ruševinu je bilo da kažem ovim ljudima ok, video sam, čućemo se za koji dan i da se više nikad ne javim na telefon, da ga pregazim kolima, ali to bi bilo lako. A ljudima u nevolji valja pomoći, zato sučem rukav i napadam.